Evo, upravo ovdje prisustvujemo, vi ste obezbedili u ličnoj režiji ogrev. Drva se polako cepaju i seku. Koliko ste platili po kubnom metru? A to su vaša drva? Inače, ovako kad... Ovako, 4,5-4,800 do 5,000, što je, po mom shvatanju, preskupo. Realna cena bi trebalo da bude do 3,5,000. Koliko kubika potrošite tokom zime i koliko prostorija grejete? Pa ja grejem 3 prostorije, potrošim grejde oko 6-7 kubika. Jer to znači da imate dobru izolaciju u kući kada ipak... Pa ne, racionalno trošim drva, ne, nije kuća stara, ono, kako nije, nema neka, izolacija, nije mogućno da radim izolaciju, ali racionalno trošim drva. Ujedno se i kuva na drva, je li tako? Da, kuva se na drva, grejemo se i tako.